Nalazimo se ispred Ministarstva turizma i omladine, sektora za turizam. Danas imamo zadovoljstvo da saopštimo svim Piroćancima da će Pirot dobiti predivan akva park. Ovo ministarstvo podržalo nas je više puta. Podržalo nas je sa 10 miliona za sajamski prostor, podržalo nas je za nameštaj za naš novi startup centar u Domu vojske, kao i za mnoge putne signalizacije, za revitalizaciju tvrđave, za digitalizaciju tvrđave, i to je samo još jedno priznanje da grad Pirot zna i ume da realizuje projekte ovakve vrste. Zahvaljujemo se Ministarstvu turizma i omladine i nadamo se da će Pirot nastaviti da raste i da će biti dobro mesto za život.